status kandidata koji smo mi obezbedili, donio 300 miliona evra bespovratnih sredstava za građane Srbije, za svako dete, za školu, za nauku, za zdravstvo. To su naša ostvarenja, a njihova, sve nazovi ostvarenja, statistički pokazatelji, obmane građana, neverovatni rezultati, kohorte analitičara koji trabunjaju u uspesima, a samo oni imaju podizanje plata, a građani smanjivanje penzija i smanjivanje plata. Pozivam građane da izađu na izbore, da se ne boje, idemo opet ponovo u pobede, ima da pobedimo ponovo, samo ako smo hrabri, ako smo zajedno i ako znamo šta radimo.